Projekat Inovativna mera obuka praksa posao za Rome iz Vrnjačke Banje sprovode opština Vrnjačka Banja, Povereništvo Saveza samostalnih sindikata i udruženje Cortex. Cilj projekta je da se smanji nezaposlenost romske populacije na teritoriji naše opštine kroz razvijanje specifičnog programa obuke. Projekat obuhvata obuku i praksu, stručnu praksu, plaćenu stručnu praksu za 24 Roma iz romske zajednice Vrnjačka Banja i sprovođenje u dve tranše, to je dve grupe po 12 ljudi. Obuka se održava u sektoru Bravarije i Kartonaže. Nakon sprovedenog javnog poziva, odabrani kandidati su pohađali obuku za veštine komunikacije i orijentacije na radnom mestu, kao i obuku za teoretska znanja za sektor obrade metala i kartonaže. Jedan od polaznika projekta je Nebojša Đorđević, koji je stručnu praksu obavljao u sektoru obrade metala, zanimanje bravar zavarivač u preduzeću Tehnovar. Prvo, poslodavac je super, znači zna da prenese neko znanje i sve to, i mislim da će da mi znači za u budući, da ću moći da nešto privređujem i sam kući i tako to, da može da se preživi. A šta ste pre toga radili i kakva su vam iskustva sa prethodnim poslovima? Pa radio sam sve i svašta. Od limarije do nadnice, idem u maline i tako to, znači sve što treba, gde god ima neki posao. Projektom je predviđeno da 24 kandidata pohađaju praksu, od toga njih 16 u sektoru kartonaže u preduzeću Ekonim DO, čiji je suvlasnik Milovan Nikolić. Veoma sam zadovoljan sa disciplinom i odgovornošću koju su pokazali i mislim da su obučeni za prvi taj deo. Znači sve ostalo stiče se kroz praksu i kroz rad. Među 16 kandidata koji su se obučavali u sektoru kartonaže je i Živoslav Vujčić. Prezadovoljni smo. Zahvalio bi se lokalnoj samoupravi na čelu sa našim predsjednikom Bobanom Đuroviću i kamo sreće da ima još ovakvih projekata, jer mi u suštini Romi volimo da radimo. Prvo sam zadovoljna sa koordinatorom i sa njegovim odnosom prema nama. Bilo je lepo druženje i nešto novo će nam zatrebati. A čime se ti inače baviš? Pa ja sam završila ugostiteljsku školu, radila sam i kao frizer, sad sam trenutno nezaposlena. A šta je ono čime bi ti volela u budućnosti da se baviš? Da li je to ovo ovdje što si naučila ili možda imaš neke druge ambicije? Pa moja želja je da budem frizer, a sad ko zna šta će život da me nanese i kojim će poslom da se bavim. Mentori kod kojih je sprovedena stručna praksa i Romi koji su pohađali stručnu praksu našli su zajednički interes, pa se Dejan Pavlović nada. Po nekim najavama, lepim najavama, s obzirom da je sektor obrade metala deficitarno zanimanje i da je gospodin Slobodan Đukić uspešan privrednik iz Vrnjačke Banje, da ima mnogo posla, imamo lepe najave da će neko od njih i ostati da radi ukoliko to želi. Projekat Inovativna mera obuka praksa posao za Rome iz Vrnjačke Banje sprovodi se u okviru programa Pomoć Evropske unije inkluziji Roma, jačanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma, koji sprovodi Stalna konferencija gradova i opština, a finansira se sredstvima Evropske unije.